Aleksandar Nikolić nije mogao da uvidi Filipa Cara da ne želi da priča sa njim, iako ga je skoro sat vremena uporno odbijala. Priznala mu je da je Marko Janjušević Janjuš jedan od razloga. Meni je bitno da Janjuš zna da nisam folirant, rekla je Aleks. Po mom mišljenju ti nisi zaljubljena u Janjuša. Ja da sam ono napravio što je on, izvala bi me nožem, dodao je car. To je bilo tada. Janjuš je pomislio da sam zaljubljena u tebe, ja ne želim da to on misli, nastavila je Aleks. A on je to pomislio. Ja sam dobro shvatio da zbog njega nećeš kontakt, pitao je Filip. Zbog svega, raspadam se, rekla je ona i krenula do garderobera. Car je krenuo do garderobera za njom, vrtio istu priču u krug 10 minuta, a onda joj je tražio da definišu svoj odnos. Definiši naš odnos, da li smiješ da sediš pored mene, pitao je on. Smijem, ali neću da dajem ljudima za pravo da misle svašta, govorila je ona. Vidim da nisi čista u glavi, razgovarat ćemo drugi put, rekao je Filip. Car. Filip Car i Aleks su imali nešto na početku realitija zadruga, međutim, kako je zadruga išla, Aleks je počela da razvija emocije prema Janjušu. Šta će biti sa Janjuš i Aleks, ostaje da saznamo, s obzirom da je Maja između njih, teško da će biti išta.